Ideja je potekla od profesora istorije Hadži Marka Dimitrijevića, inače vlasnika jedne stare bube. On je poželeo da maturantima koji su se istakli tokom školovanja na ovaj način pokloni jedno nezaboravno iskustvo, vožnju na maturu oldtimerima poput Mustanga, ratnog džipa, Fiće, Škode 110L i mnogih drugih. Želimo da širimo te neke lepe ideje i da se oko tih lepih ideja okupljamo, a ono što je najvažnije, želimo da najbolje i one koji su se najviše trudili nagradimo tako što će automobili koji budu sada odabrani, odnosno izvučeni iz šešira, doći na adresu učenika i odvesti ih na matursko veče. Ideju su odmah prihvatile Niške gimnazije Stevan Sremac i Bora Stanković. Ovo je prvi put i to je zahvaljujući inicijativi našeg profesora, inače član ovog udruženja Marka Dimitrijevića, koji je zapravo inicirao ovu saradnju i čije je zapravo ideje. Nadamo se da će ovo postati tradicionalno u gradu Nišu i nadamo se da će se pridružiti i druge gimnazije. Oni koji budu imali najviše sreće voziće se u ovom najstarijem oldtimeru, vojnom džipu iz 1941. godine. Odabrani učenici imaju sada brigu manje, a to je kako će otići na matursko veče. Sreća da smo izvučeni i da imamo priliku da se vozimo na maturu, baš onako upečatljivo za kraj školske godine, za kraj srednje škole uopšte, da se vozimo u ovakvim kolima. Neko sam ko recimo, može da se kaže, voli automobile i prati autoindustriju, tako da bilo mi je drago što ću imati priliku da sedim u jednom oldtimeru, tako da lepo iskustvo. Iz mog odeljenja idemo moj najbolji drugi i ja i mogu da kažem da je ovo bukvalno zajednički uspeh. U principu izabrani smo zbog toga što smo bili 5-0, imali odlično vladanje sve 4 godine. Ja iskreno volim oldtimere i sviđa mi se cijela organizacija. Ko je tvoj izbor? Meni je Mustang omiljeni. Ovakvi događaji su po mišljenju učenika dobra motivacija za one sa slabijim uspehom. Mislim da je škola uradila jako dobar posao zato što je počela da uvodi inovacije i zato što je počela da na neki način motiviše đake da budu što bolji učenici da bi prosto mogli da dobiju neku vrstu beneficije u toku školovanja. Ovo je prvi ovakav događaj koji je organizovan za niške maturante, a prema rečima organizatora želja im je da preraste u tradiciju.